Poštovani prijatelji i ljubitelji muzike, dobrodošli u emisiju String. Emisiju koja se prevashodno bavi istraživanjem novih zvukova, novih bendova i možda nekih i starijih ekipa. Žanrovi koje ćemo pokriti u ovoj emisiji bit će raznoliki, ali osnova će svakako biti ipak rock and roll. Kada danas u 21. veku pričamo o rock and rollu, on može značiti zaista mnogo toga. Stil muzike, način života, već verovatno i neki enciklopedijski entitet. Ali možda da bi ipak saznali šta je zaista rock and roll u jednoj lokalnoj sredini koja se znatno širi, danas nam je u gostima grupa Nafta. Neke članove benda možda ćete i prepoznati od pre, neke koje ne znate, bit će nam drago da ih upoznate. Sa nama su danas Bane Vukosavljević, gitara i vokal grupe Nafta. Dobar dan. Ćao, Bane. Mišo Boroš na bubnjevima. Pozdravljam. Udaračka pozadina. Jesi. I Dragan Vidaković Rista, bas gitara, to jest spoj između harmonije i ritma ovog benda. Kako dobro zvuči, da. Miloš. Momci, dobrodošli u emisiju String. Hvala mi. E, bolje te našli. Bolje vas našli, pošto ima tu još. Ima nas još. Radnika. Ali s obzirom na ovo luda vremena, ne može da nas ima mnogo. Da. Tu je naš dragi Siniša Kupunović, ovaj koji će sve ovo tehnički da isprati. Pa baš recimo za početak, s obzirom da su ovakva vremena puna iskušenja, kako jedan band danas funkcioniše, osim što jeli, ima probe, kada nije baš, ovaj, što kažu, zategnuta slavina? Pa neki i nemaju. ali mislim, pa šta sad da radiš? Jer sad ovo snimamo u doba korone, jel, da kažemo gledalacima, pošto je, jel? Ako nisu primetili. Da, ako se bude gledalo posle ne znam koliko, ako kad prođe, jeli? Na trezoru nekom, ovo ovaj ćemo... Da u vreme, ovaj, inhibitorno vreme, ovaj, da. Pa ništa da radiš na sebi, ono, otprilike bi trebali da radimo, ovaj, ako već ne možemo da nastupamo, onda radimo nešto pametno, pa dok ne dođe prilika da se nastupa kao pre i tako. Kao recimo onda se, mnogi bendovi su sad u studiju i tako raduckaju. Da, možda je krajnje vreme bilo da bendovi u stvari, osim što sviraju, da porade i na sebi, u smislu da sad nemaju tu mogućnost da javno nastupaju. Da li to možda znači da su bendovi sada, ako su i bendovi, postaju prisniji, sa obzirom da su sad hteli ne hteli osuđeni jedni na drugi? Ovo što se desilo možda je jedna dobra priča, da kažem, o korona i tako dalje. Da. Jer onda čovjek sedne sam sa sobom, sedne sa ljudima iz benda i onda kaže, ej, šta ćemo ljudi sad dalje da radimo? I onda se rodi se neka ideja, kaže, ajde, nemoj da stojimo. Kada nešto se dešava, znači da pravi se kompozicije, znači mi smo dolazili na probe, mislim, sad kako smo to izvodili, to je već bilo naš za vreme korone. I onda smo stvarali ove, tako, i onda smo se dosetili da možemo i neke pesme koje su nam ostale, recimo, pa nismo na njima radili i tako dalje. Pa sad je došlo vreme da se tu malo, ovaj, kako da kažem, fokusiramo na to. I pošto nema svirki, ajde, tako smo se dogovorili da radimo na spotovima. Znači, sad osmišljamo za spotove neke, saznam, scenarije i tako dalje. Radimo sve što možemo, pa, u graničnim okolnostima. Inače, kad se radi album, svakako si u nekoj vrsti karantina. Mislim, tako je, naš okreneš se nekom radu koji je opet neki kao inkubator. Pa, tako da nema neke velike razlike sad. Da ne kažem da su nas možda i čak i po znacima navoda i naterali da poradimo na sebi, to jest sticamo okolnosti ili zatvoreno u sebe. E sad, koliko to zaista može da utiče na kreativu? Da li bend stvarno danas može da upozna sebe sad u ovim okolnostima i koliko može da se uopšte nada da će, da će išta od toga da jednog dana ispliva? Pa ne znam, ja nemam osjećaj sad da kao da je ovo bilo kao neki posticaj za bilo šta od cele situacije koja se dešava, više doživljam to kao kočnicu, mislim. Totalno da se bacilo u neki drugi
mehanizam kao rada, znaš, kao drugačije se okreću zupčanici, pojma, znaš. Ne znam, ja bih volio da to prođe sve i u suštini, znaš kako tebe svirke u stvari gone da radiš, nema tu te priče kao sad nešto sediš, razmišljaš o ne znam čemu, evo brate sviraš, onda dođeš i rokaš i to je to i to, onda čekaš sledeću svirku, to je. Po meni je tako sad ovo što smo mi, što se mi tešimo time što smo kao napravili par stvari, to bismo svakako uradili i kad bismo svirali imali bismo još duplo više. Da, ovo je znači ta glavna stvar. Mislim, u suštini, znaš, sve to što ti povuče kočnicu, te ukoči, to je to. Znaš, mislim, znaš, ti sad tu nešto se, samo što imaš puno više vremena, pa ti onako imaš osjećaj da nekako, znaš, da su se neke stvari desile, a u stvari ono kao sve bi se to desilo i da si u brzini. Jedan vakum ono koji, eto, pa, da, ali mislim, dešava se, znaš, nije kao, nismo se predali potpuno, ali, ono, kao u svakom slučaju bi bilo dobro da se ovo završi. Jeste, vakum kao vakum može biti dobar, ali da ne potira ipak previše. Da. Možda ako ga ti osetiš pa onda kao kreneš u taj vakum iz neke lične potrebe, ali ako je nametnut... Ako nađeš najbolje u najgorem, da, okej, okay, ali i to ima neki rok trajanja. Da, mislim, znaš, kao čovjek se nauči da funkcioniše u svakakvim okolnostima, pa je sad i baš... Kao i rock'n'roll, da se adaptira vremenu pa i... Pa da, mislim, preživeće rock'n'roll, će da preživi. S obzirom da grupu Nafta u Subotici, naravno, ljudi poznaju, neki možda čak i toliko ne, voleo bih ipak malo hronološki da krenemo nekim redom. Samo, kako je krenula ovaj varijanta? Ti si bio frontman jedne grupe koju ćeš ti pomenuti ako želiš, ako ne, ne želiš. Ali, naravno se želi. Naravno. Da. To, pa Džukele su bile band koji je prestao sa radom 2002. Mislim, dosta smo puta pričali o tome i sad ja ne znam da, mislim, nema potrebe, ljudi su, mislim, ono, to su ljudi, znači, tako da, svi su se negde snašli i nema nikakvih problema s tim. Svako na svoju dobru stranu. Na dobru stranu, da, a Nafta je, baš sam tu neke svoje, što sam ja piskarao, pa baš gledam ono kad se podsjetim, pa da. Draža i basista, tako. I ja i Velja smo zapravo bili prva postava Nafte, pa je Velja posle otišao u London i sad nije ni u državi. I tu su se onda, dešavali su se neke promene, šta znam. Naravno, posle Edo svirao bas i tako, i onda, naravno, sad Risto i Mišo, i to je postava koja sad mislim, duže traje. Da, izvini, Aleksa, da. To sad, Aleksa Tašević jedno vreme. Ne bih preskočio. Da, Aleksa, sad baš sam to teo reći. Znači, on je snimio ta prva dva albuma i to je to, mislim... Jednostavno, znaš kako u bendu ono, ljudi sviraju, tako da ne možeš ti sad nekog da uključiš, pa kao... Nego jednostavno, ljudi sviraju, ne sviraju mašine, tako da život je teče i onda kao, jel? To je samo jedna druga faza. Pa da. Kažu, posle puberteta, kada se pređe u mudrije doba. pa ne, znaš, kao možda, ne znam da li bi za to vreme mogli snimiti više albuma. Ali mislim da mi nismo band koji baš može da izbaci onako, kada kažem, ono, tehnički ili, ne znam, po nekoj rutini, nego stvarno kad napravimo, kažemo, ej, dobra je stvar, onda ćemo to i da snimimo, a ako na štanc to nikad nije bilo. Prošli ste dovoljno, što kažu, imate dovoljno prašine na cipelama, da neke dečije bolesti da se preleže i što kažu da... Kada se nešto uradi, se uradi konkretno i kako treba. Pa da, ja sam prvi za to, da ono temeljno da se uradi album, pa da ono kao i da kasnije bude ono na mesto, znaš, kad ga pustiš posle, ono kao i još je dobar, mislim. S obzirom da ste vi jedna klasična rock'n'roll trojka, u stvari, rekao bih i najpoželjnija, jer tako je to i krenulo. Pa dobro, zavisi, da. Treba bi se ono spitam, koliko je taj... a sećate se sigurno, taj prvi garažni period uticao na vas u smislu da li je bolje da se ništa nije promenilo od kad ste bili klinci i ložili se u garažama
do istog momenta kad sad recimo svirate u studiju 11 i pravite probu, a nema nikoga živog, da li se taj neki level vašeg entuzijazma uopšte promenio, a verujem da se bavite svime ovim već 20 godina, sigurno svako ponaosob? To je ovo pitanje, da, kao krenuli smo, ja sam krenuo sa bendovima, pošto sam iz Novog Žednika, pa smo u tom selu napravili neke bendiće, bilo ih je dosta sad, da je nabravo možda, ajde, možda Prkosni mir ili bilo je, ne znam, Tezga bendova, reću ti posle, recimo taj bend se zvao, interesantno bio kad te zove gazda i pitate kako se zove bend, ti kaže reću ti posle, a on pita kad se pa kaže ti reći ti posle i tako. Bilo je to, mi smo se tako malo igrali s tim, ali kasnije smo krenuli da radimo i neke stvari, evo, kao autorske. I to je bilo malo izbiljiva priča, ali recimo ako se pita za entuzijazam, da, pa to je bio, da, kao mladalački entuzijazam, to je nešto naj, što kaže naj, sad iz ovog aspekta meni najslađe. Pošto tad možda nismo ni razmišljali tako, jer nismo imali mogućnost, što kažeš ti, za probe, evo sad imamo mogućnost za probe, tad smo imali mogućnost da sviramo, recimo, uživo. Pa smo se nekako dovijali i tako dalje. Ali kako su godine prolazile, tako živeći ovde u Srbiji, jeli, rođeni smo, što kaže, u pravo vreme, možda na pogrešnom mestu. Jer zašto? Zato što su tu kroz istoriju, jeli sad neku kronologiju napravim, kroz moje odrastanje, recimo, kako je to išlo? Znači, uvek je bilo nekih stvari koje ćete pokositi. Šta je to? To su bili ratovi, da ne spominjem, znači Hrvatska, Bosna, Kosovo, pa onda kad sam otišao u vojsko, ajde, ja sam, ne mogu da kažem, da sam osetio taj, znao sam da ću misliti. Ti se pojavio vojsko i si izbavljati. Da, odmah, ne. Skrati. Skrati priču. I onda šta je došlo? Došao je embargo, došli su restrikcije struje. Iskušenja, ovo je velika da. Uvek nas je nešto kosilo. Znači, ali taj entuzijazam nije, on je uvek vaskrsavao, znači tebe nešto pokosi, ti se nekako ispraviš, pa kreneš da, što kaže, podignem se, pa krenem dalje. Evo i sad, znači, to je neverovatno koliko je to prisutno, da svakih 3 do 5 godina se nešto desi, tog tipa. Sa koliko čovjek treba da ima entuzijazma i volje da gura taj kamen, jel, tako visoko, jel, i šta znam što. Sizifom, ali da se izrazim. Da, to nam je, da. Tako da. To smo sasnimi. A dobro, to treba da se ono skontaš kroz, znaš, kao kreneš uvek sa nekom idejom kako ćeš budeš rock star ili tako nešto. Pa, kao, mislim, nešto mora te ponese u taj sve. Ali nešto lepo i plemenito. Pa ne, ali to je fora što kasnije skontaš da lepo i plemenito je kad dođeš na probu i odsviraš, iskoristiš ta 2 sata u te svrhe i onda imaš. Pa nije to najbitnije na kraju. Pa ne znam zašto. Uvek će doći muzika do onih. Ja nisam volio da sviram u sobi sam za sebe, ja sam volio da to podelim se. Pa čoveče, mi smo svirali po ono kad si počeo, mi smo nekim podrumima, mesnim zajednicama, znači nismo mi imali sad pojačala, ono, znaš sad, tek sad ima old school. Da, mislim, e pa to je ta. Ali učiš se, ono, kao i svaki bend, mislim, muzičar je najsretniji kad možda svira, mislim, ako on voli to muziku, iako ga ne napušta taj, ono, ta sreća dok to radi, onda... Taj veliki prasak. Pa da, ono, znaš. I sad, ono, sve bolji zvuk, mislim, kao, ti se naučiš, znaš, kao, kad već, ono, imaš, ono, ne znam koliko vremena to radiš, onda već ti je nekako i lakše, a i bolje, i šta znam, oprema, i da, mislim, znaš, čemu smo mi svirali, pa to je, ono, blagi užas. Mislim, a sad, kao, eto. Je valjda, mislim, nekako normalna situacija i uz pomoć prijatelja u gradu i evo i ovog studija, tu može da se kvalitetno žaga. Da, došli smo do toga, dobro nam je na probu. Pa da, ali ne, znaš šta, pa ja sam, samo moram da kažem ovu veliku stvar koju sam shvatio na kraju, da u stvari, ono, ti, znaš, te velike svirke tipa, ne znam, stadioni, slava tog tipa koji si možda zamišljao kao dete ili nemam pojma šta, u stvari, klub, znači, ono, pun klub, kraj priče, to je moj san. Da, to svi kažu, to svi kažu, da, i koji smo svirali stadione i, ono, znaš, kad gledam druge bendove,
jeste stadion sve u redu, ali ono klubovi do 1000 pa ljudi su da, ono to kao naš mislim ma 200. To... Jer ako svira se da recimo Zaječarska gitarijada sam ja nastupao sa Requiem bendom. Pa znači ja sam mislio kao imaću tamo tremu pošto sam bio podosta mlad tad. Pa nisam bio iskusan i tako dalje, više po klubovima sam svirao nego tako velike koncerte, da ima 7-10.000 ljudi, ne znam koliko ih je bilo. Uglavnom, to je izmeštena je publika negde na 10 do 15 metara i ti od onih reflektora, ti vidiš samo glavice tamo i ono. A u klubska svirka je sa nekim drugačijim. Može to da bude dobra interakcija, znaš, ali u ovaj... U klubu tu su ti svi nekako blizu videti svaku kapljicu znoja koja ti se sviđa. Što bi rekao Jim Morrison ovaj u American Prayer, I prefer the feast of friends than the giant family. Vraćamo se posle spota. Obzirom da momke iz grupe Nafta poznajem lično nekoliko decenija. I mi tebe. Hvala lipo, bolje vas našao. Da. E,
Ono što mi je posebno drago kada vidim tri momka jeste da vidim tri različitosti, a opet koje se nalaze u jednoj stvari. Bane, je li, on se, ja mislim, već dovoljno predstavio, koga ne zna, saznaš. Znaš kad bi bili svi isti, kada to ne može. Bilo bi jako dosadno. Pa da. Mišo Boroš, osim što je sjajan frizer, je isto i sjajan slikar, yes. Osim što je rock bubnjar. No. Dragan Vidaković Rista, osim što je bio kamerman i, na moju čast, i moj kolega, bavi se web dizajnom, održavanjem web sistema i ostalim stvarima koje ja ne mogu ni da počnem da razumem, neću ih niti razumeti. Sve u svemu, bavite se sa nekoliko stvari u isto vreme. Da li je to nešto što je u stvari umetnosti i nužno? Znači, da li neko može, to jest, da li samo rock'n'roll bubnjar ili basista ili pevač mogu u isto vreme da budu i nešto drugo? Ili da li je to privilegija ili je to jednostavno samo tako? Verovatno, ja mislim da moraju svi u ovoj državi da rade po dva ili tri posla. Ali mislim, to je normalno, jer ne možeš, ne postoji profesija roker, to ne postoji, mislim, kako to? Hvala Bogu. Pa da, ono, kao, znaš, tako da, nešto... Znači, prirodno? Pa, ono... Od prilike. Od nečega se mora živjeti. Pa, samo to radiš, okej, postoje periodi, verovatno, kad samo to, ali onda, znaš... Ali kontram da sve to ima dobro i loš stran, mislim sad, znaš, kao zamisliš da smo uspešan tog tipa benda, ne moramo da se bavimo ničim drugim ili nisu... Da ne plaćate porez ili ne? Pa, mislim, ono, onda otišli bismo ko stonci u Francusku. To može, da. Birali bismo. Neki uspevaju to svaka čast, mislim, da. Ali, znaš, pitan je da li to želiš, znaš, to je ono stvar, kao pazi šta želiš. Možda ti se ostvari, da. Jer sve to zvuči cool, znaš, da ti živiš od rock'n'rolla, ali ono nosi neke druge možda posledice. Nemam pojma, nismo imali priliku da isprobavamo tako, bar ja. Nekad su ljudi možda i živjeli od rock'n'rolla, danas čisto, mislim... Pa dobro, imaš i danas muzičara koji žive od muzike isključivo, ali to mislim da je teško vezano za autorski rad ili možda ima... Recimo, ja slučaj, ovom igrom slučaja, znam za bend uspešan u Srbiji koji je tipa obojeni program koji, ne znam, moj kum radi sa basistom obojenog programa u njegovoj stolarskoj radionici. E sad, znaš, ja sam zamišljao da obojeni program živi od svirke. A ne od prekvalifikacije. Pa da, ali možda bi mogao da živi, ali znaš, treba ti opet nešto, verovatno imaš dosta tog kreativnog u sebi. I ono da se razbacuješ na razne stvari, na razne strane. Baš zato, znači, ako neko ovaj koji je muzičar, neću da kaže more, možda i želi da bude stolar, da li da pa bude to, pizza ja pekar, da li bude moranje, da bude razreš da ostave. Ali opet, ono što uvek želi da ostavi sebi u ta 24 sata, jeste neka dva sata koje će imati za sebe. Da li je to nešto što je ono stvarno univerzalno i da li je zaista rock'n'roll kao rock'n'roll po znacima navoda nešto što postoji upravo zbog toga? Ono, ne samo rock'n'roll, nego ljudi, ono, mislim, oko muzike ima još poslova koji se mogu raditi. Tehnički ili već... Da, kao. Tako da, produkcija ili, ne znam, ono, takve stvari. Dobro, zašto vi svirate? Eto. Jedno direktno pitanje, ono. Da, pa zato što mislimo da je to okej. To je jedna energija koju moraš iz sebe da izbaciš. Mislim, jednostavno, ako to ne uradiš, onda je jednostavno nečim drugim moraš da se baviš. Meni to dozi kao. Da ideš da trčiš u šum ili ne znam šta, na traku kod kuće da izbaciš. Ali to nije samo energija fizička, kao ja se sad izlupam na bubnju i meć super. Nego moram da imam i tu interakciju s bendom. I to je ono što, od malo pre što smo pričali, pa ranije su bendovi imali menadžere. I to, menadžeri su išli po zemlji, stari u Slavi, jeli, i provaljivali bendove koji su interesantni, dobri, ili su već... Ma ne samo tu, za tu. To je nekad bilo. Pa nekad bilo, a današnje vreme je došlo da ti moraš sam sebe da izmenadžerišeš. E sad, pored tih poslova još koje radiš, jer bilo bi jako lepo da mi recimo samo sviramo. Imamo svog menadžera nekog i ona ekipa oko nas svi rade, a mi šta radimo? Mi samo sviramo. Da, onda bismo postali vegani, verovatno. Dobro, da. Zastranili bismo negde. Ne znam, guve sobe, svaku svoju guvu sobu i tako. Ali ne, mislim, to guranje potenciometra, recimo ja guram ta tri potenciometra godinama.
To je mnogo teže nego gurati jedan potencijometar, jer recimo gurati rock'n'roll. Ili ne znam, slikarstvo, ili ne znam, frizere. Mada s druge strane možda i lakše kad guraš tri, znaš, ono, ako ne ide jedan, ovaj drugi pa, malo dobro, krene. Da, otprilike tu sad možemo s filozofijama, ali... Šta zna te, dete, šta je te? Da, da, ono to uzme i gura. Pa da. Znači da smo ipak svi, kada sviramo, da li smo mi u stvari ono, klinici kad sviramo? To je ono što ja mislim... Aha, misliš kao da li se promenilo znači, nešto u poimanju? Da li je to nešto što je van vremenske? Ja verujem da muzika jeste van vremenske jer... Ja imam taj osjećaj, ono, da nekad kad sviram... Da, ono, da su svi klinici. Kao da sam 12 mislim, ili kao da imaš 102. Znaš kako koji, imaš taj moment, možda kad dođeš, recimo, pa ne znam, nosiš neke ono, stvari na, u glavi pre nego što si došao na probu, i to, ali ima taj neki moment kad to sve postane tako kao da imaš 11 ili 12 ili 15 godina, ali nemam pojma. Da, sa svim... Treba malo vremena da uđeš u to, ali... Sa svim nekim problemima dođeš na probu, da, dobro kad si rekao, da, to se dešavalo. Imaš problema milion u životu, mislim. A dođeš na probu i jednostavno samo odahneš i krene neka druga, neki drugi fluid. Prvi put taj dan duboko udahnem, ali da to ima smisla. Eto, da, znam da sam živ. Tako da je to čistilište. Čistilište, bravo. Ili pročišćenje duše, ali to je stvarno, ja izlazim s probe, ono kao da sam skinuo ono kao neki teret, kao neki filter ono u koji ono prolazi sva negativa i kao... I dok me to drži, onda znam da je to okej. Okay. Mislim, a i kreativan je rad. I onda, jel, ovo nešto si stvorio. I onda to je super osjećaj. Mislim, preporučujem, ne samo rock and roll, ono, bavljanje muzikom je plemenita stvar. I razmišljam i dalje tako kao i kad sam bio klinac, mislim. A i ne bi da odrastem, mada moram fizički, to svako mora, ali, znaš kao, mozgu si mlad, ali sad spolja je, ali to je, ali, mislim, svi muzičari su, kapiram da su ovaj, pomalo infantilni. Ali, u pozitivnom smislu, ne da sad da su nezreli, nego, ono, znaš šta ću da kažem. Što znači da je ovaj, muzika kao muzika, ne samo evergreen kao njen podžanr, nego bukvalno i metafora, to jest pravo preneseno značenje. Vidimo se posle pesme. Gledaj, doživljaj, gorki ukus, prazne reči sam.
mogli bi se složiti da je rock'n'roll jedno živo biće koje se menja i žive već decenijima i decenijima i u gomili iskušenja naučilo je uvek neki način da se adaptira, prevaziđe i da opstane. Da li je rock'n'roll danas, s obzirom da smo duboko zagazili u žestoki tehnološki svet, Risto je bio kamerman, znači on zna o čemu pričam, Miša je slikar, zna o vizualizaciji, o tome kako rock'n'roll ili bilo šta čemu se čovek ili umetnik bavi treba da izgleda, to jest kako to da se predstavi, ili kao recimo neko ko je inicijalna kapisla u stvari jedne ideje, da li je to, kako bih rekao, jedan veliki plamen koji kao da se nikad u stvari ni ne gasi? Pa to je u nama samima. Ono, dobra je prilika to, znaš, da kažeš šta misliš i to podeliš sa ljudima. Jer mi sviramo muziku koja ima i neke reči, recimo, postoji muzika koja nema reči, a to je sve to okej. Okay. I sad, znači, sinergija te dve stvari, muzike i tekstova, onda to, znaš, mislim... Da li je nafta u stvari sinergija tri momka koje misle relativno isto i praše? Pa da, trebalo bi da je tako. Jer, mislim, to je zajednički rad i svako zna, ono, da kaže uvek, ej, ovo nam je okej, okay. Znači, to sve prođe kroz tri čoveka i onda još kao, ej, jel dobro, znaš, pitamo nekog, naravno, pa... Trostruki filter. Da, pa naravno, i tako... Ali različiti utice, naravno, znaš, na različitim muzikama smo odrastali, ali, znaš, opet se negde nađemo oko te ideje i onda ispadne kao kako bi nafta trebalo da zvuči sa nama trojicom, mislim. Znaš, svako unese tu nešto svoje, ali ono, nije palo s neba, nego ima ideja. I to si dobro rekao, nismo ono band koji stalno fura isti zvuk, ani čak ni... Ni žan. Da. Ni žan. U stvari ste skontali da... Da imamo... tako malo, da čapnemo malo, zalutamo negde i tako malo čapnemo iz nekih drugih forme. Da, ako sve vreme koristimo iste instrumente, ali negde odemo u nekom pravcu, znaš, koji nisu sve pesme iste. Je kao, šta je sad ovo kao, aha, ali opet sve zajedno je, znaš, nije ono samo, ne znaš, svaki album isti, sve ono isto, isto, ne. To bi onda bilo, i meni to, recimo, zanimljivo. Ali opet je nekako u formi, ostaje. Da, i dalje nafta, ono kao... Pa, ono što je taj zvuk i taj glas prepoznatljivi gitari, ono što ti izvlačiš iz gitare ili što ja... Okej, to, nego znaš, ono kao, negde malo odeš u izlet, neki drugi, kao neki drugi žanr. Nije uvek isti ritam ili ne znam šta, ono, malo si igramo s tim. Pa da, to je sad pitao, znaš, kao to mi to tako doživljamo. Igrate se, odličan izbor reče, igrate se s tim. Možda mi to tako, da. A da, to je fora što znaš, možda mi to tako doživljamo. Ali ja pokušavam, pazi, da se postavim u poziciju slušalaca. Što, jer... To malo da, teže, ali dobro sa nekim nakonom. Ali ne možeš, to neko drugi. Ali ja verujem u stvari, da je u stvari ta sinergija troje ljudi, znači, kada svirate sami na probi i kada svirate 50 ljudi ili 100 ili 1000, nema razlike, zar ne? Pa mi smo imali dobre koncerte i bez publike i sa puno publike. Dobro, nažalost, to poslednje vreme više ne bišlo. A ne, znaš, ono, svako je prošao kroz to da mu dođe pet pilina film. Razlika u vazduhu, ja osjećam to, kao, znaš, ono, energija je drugačija, naravno, da ljudi postiču da nešto napraviš, mislim... Da li pravi bendovi bolje zvuče uvek kad ima publike, zato što ima nešto da ih... što kažu, povuče dodatno. Pa naravno, da li onda, što kažu, da li onda, koliko god ste uvežbani, uvek se, što kažu, malo još nešto dodatno začini. Pa da li imate taj osjećaj? Pa ljudi te isto oplemenjaju, mislim, zato što na kraju krajeva ne sviramo mi samo za sebe. Sviramo za ljude. Ali to je, mislim, kako god. Mislim, koliko, ja volim muziku, ali želim da, naravno, to radim sa ljudima. Mislim, da sviram ljudima. Koji svi. Ne, mislim, teško da će neko reći kao da je sam sebi dovoljan. Ne svira se više zbog pa, cura na plaži i to, mislim da smo prošli već taj... Pa dobro, zašto da ne, ali znaš ono, mislim, ti kad... Svaki muzičar kad ostane sam sa sobom, onda je to, znaš kao... Onda, jel, stvarno, jel volim ili kao sad to radim zbog... Ali postoje razni motivi zašto neko se bavi nečim.
Pa dobro, da, ja sam svirao sa mnogo, mnogo bendova, ne samo tezga, nego i autorski bendovi. Sad, od tih, ajde da spomenem te tezga bendovi, šta je tu bilo interesantno, da ne moraš da praviš autorsku muziku, šta, pa imaš sve već gotovo. Samo uzmeš i skidaš, ono, slušaš i skidaš tu muziku, tako. E sad, od tih, ne znam koliko bendova, kroz koje sam prošao, ja ne znam, ajde da spomenem 20 ljudi koji se danas ne bave muzikom. Oni su se bavili u vreme kad smo mi bili deca ili odrastali u pubertetu i tako, i to je bilo interesantno da se izađe u park, da te vide devojke, pa kao da se ta nešto zna za tebe i tako dalje. A sad to je drugačije, sad, znaš, nije to sad zbog toga, ne, to je samo ona ljubav ostala. A sad kad, da li je sad iskrenije u stvari, baš zato što su prošli svi izgovori za bavljanje muzikom, dobri ili loši, da li je sad muzika danas ono, ili rock'n'rollovi, kako ga nazvali, da li je skreniji nego što je bio, da li je uopšte to i bitno? Pa nije, ja mislim da nije, ne znam. Mislim, ne znam sad kako da to deklarišaš, da li je nešto iskreno, nije, nam pojma, ako ti se nešto sviđa, onda je iskreno, valjda, ne znam. Mislim, ono, znaš, ne mogu sad, kontam da ima i situacija u kojima imaš motiva da se baviš muzikom, iako nisi iskren, znaš. Ali, ne znam, sad takvi ljudi... Ali recimo danas kada svako može da snimi bilo šta i objavi to... Pa može, ali, znaš, nije ni to, tek tako sad uzmeš i snimiš. Mislim, imaš, ono, lakše doći do tog snimka, ali... Znaš, šta... Ma da, sad... Evo, ono, kao, šta da snimiš, ne? Ne, pa možeš na kompjuter da snimiš sve, i bubnjave možeš da ukuckaš, možeš i bas... Pa dobro, ali šta... I gitaru, i sad sve to i sam da radiš. Ali to nije taj osjećaj, to nije taj... Da, sve vreme, u stvari, sad, znaš, kad slušam neke stare snimke, neke kasete, zapravo sve vreme unapređuješ svoju veštinu. Mislim, ja sad bolje sam performer nego što sam bio kao klinac, jer su mi neke stvari mnogo jasnije. A i lakše mi je. Kao što je neko rekao, iste stvari postižeš sa manje napora, manje truda. Recimo. Minimal effort, maximum satisfaction. Da. To je neka veština koja se isto godinama razvije. Bitno je da je, tu postoje neka magija koja se desi na kraju, ono kao, aha, zašto je sad uspjelo to ili ne, ono, to je teško i objasniti, ono, nekako se nešto desi. Pa kao, onda, ej, ovo je dobro, znaš, zašto ne znam, ali dobro je. Pa znaš šta, rock'n'roll je, ili uopšte muzika, jedna od onih stvari koje možda i ne treba objašnjavati. To je jedno, da, ne treba ništa objašnjavati. Ja mislim da ne možeš da objašnjavati, mislim da hoćeš, ali sad dajte. Ne treba, vjerovatno zato i postoji već. Da, umetnost ne treba objašnjavati, ni slikarstvo, objašnjavati neku sliku ili nešto, sad ja pričam tamo pola sata o jednoj slici, a neko drugi to vidi totalno drugačije. Ali jednostavno ne postoji jednobrazan sistem, znaš, da, kao postoji, kao kosmos, imaš gomilu mogućnosti, pa sad širenje, šta koga vozi širenje, ne kradi. Da, matematičkih ili metafizičkih, već kakvih god, ali da, mogućnosti zaista jesu neograničene. Pa to, svako se bavi iz nekog svog poriva, sa čime god se bavi. Ponekad će ograničen. Nažalost. Ali, A to je već druga neka. Ali to su primeti. Neka druga. Ali opet nas to nauči da možda iskoristimo bolje vreme. E, to je ono što si rekao, kao, znaš, uvijek se nađe neki put do istine. Put do peska ili od peska. Rock and roll ili muzika su definitivno stvari koje ne treba objašnjavati i ako iko u tome uspe, onda ja mislim da sve ovo što mi radimo nema smisla. Pa dovolj. U tom smislu ostavit ću vas da premjerno uživate u spotu pesme Nafta, koja je rađena u produkciji naše malenkosti, ali od narodnog gledanja i slušanja grupa Nafta i moja malenkost žele vam svako dobro i prijatno.
mračne slobode, još uvijek imaš plaster preko usta.